Super, hvala puno, Ana, I hvala na poziv I drago mi je to da s jedne strane što je mala grupa I što bukvalno možemo da prodiskutamo onako neformalno. Za početak bih se samo kratko predstavio. Zovem se Miloš, očigledno. Jedno 5 godina, ako bi se sve sabralo, imam product experience, iskustvo u proizvodu, ali 3 godine od toga sam zapravo imao startup iskustvo. Radio sam u jednom danskom startupu kao chief operations officer, međutim, veliki deo mog posla, to ću kasnije na tim nekim primerima ispričati, jeste bio vezan za proizvod I tu sam I zavoleo zapravo rad na proizvodu više nego operative I sve drugo. Imam osnivačkog iskustva, tipa malu izdavačku kuću, par neuspešnih startupa, I odskoro sam CSP-PO, to sam ove godine položio I imam master iz marketinga prvo, ali nekako iz tog sveta marketinga I biznisa baš sam se preorijentisao na product management I onda sam završio drugi iz inženjerskog managementa. U suštini za danas, kao što već znate, ideja je da popričamo o tome na koji način su odluke vezane za proizvod zapravo odluke vezane za čitav biznis. I znam kad sam pričao o temi sa Anom, dobro pitanje mi je postavila, rekla kao, a da li ima odluka koje su vezane za proizvod, a nisu biznis odluke. Tako da možemo I u tom kontekstu razmišljati I nadalje kako uopšte product owner utiče na tok kompanije, kako utiče na određene odluke I kako se ponaša ili zapravo doprinosi menjanju smera ako možda nema autoritet da odluke bukvalno donese. Jer često ili u radu sa klijentima, freelancerski, konsultantski, ili prosto ako je firma takva, vi, odnosno mi kao product owneri, nemamo prostora da donesemo odluku ili da bukvalno baš presečemo, nego ima dosta I diplomatije I pregovaranja I neke dinamike uopšte timske tu. Sad sam onako ubacio jedan slajd koji je public service announcement. Verovatno ste svi ispratili da je izašao novi Scrum guide juče. Nema mnogo promjena, mada je onako sažeti, skraćen to u detalje ko već pročito ili pratio juče launch, ali jedna od dve veće promjene, jedna je bila vezana za tim, da više nije development team, nego tim, da su I developeri deo jednog tima I da smo svi odgovorni za proizvod. Jeste to što je ranije smo imali sprint goal, imali smo, ne znam, release planninge I tako dalje. Ove godine je ubačen product goal I to je baš zanimljivo u smislu da se još veća vrednost stavlja u fokus eksplicitno na proizvod I ulog uopšte proizvoda u da kažem, budućnosti u toku same organizacije. I tu mi ovaj citat bio super, čak su ga oni onako velikim slovima napisali, kažu product is a vehicle to deliver value, it has clear boundary, known stakeholders, well-defined users or customers, a product could be a service, a physical product or something more abstract. The product goal is long-term objective for a Scrum team. Ta nekako eksplicitno reći da je uopšte ta vrijednost koju razvijamo, bilo da je neka usluga, digitalni proizvod I tako dalje, da je toliko bitno I da to zapravo, da kažemo, zvezda vodilja, u nekom mom iskustvu, a sad I o tome može da se diskutuje, I neki moj stav je da je zapravo ta vrednost koja može da bude znači čak I apstraktnija, ne mora da bude proizvod kao aplikacija, proizvod kao neki fizički proizvod, da je to zapravo svrha firme I da bez proizvoda nema biznisa I da product owner kao osoba koja je nekako, iako je ceo tim odgovoran za ishod, product owner je nekako accountable I bavi se proizvodom I vodi računa onako o backlogu I tako dalje. Product owner kao osoba koja je zadužena za nešto tako sržno, samim tim ima veliki utjecaj na tok firme. Jer po meni, ono kao malo te ne nema, mislim ima, ali nema product odluka koje nisu I biznis odluke. Hteo sam samo brzinski, onako par nekih iskustava
ulozi product ownera, jer na neki način nije to dosta ni standardizovano još uvek. Nije, evo, Scrum Guide ima 25 godina je proslavio i industrijski, naravno, to su već godine i godine i uopšte agile development i tako dalje. Ali na neki način, mislim da i kad kažemo product, to je jako onako šta je sve proizvod, ali isto tako šta je sve product owner i kakve skillove ima i čime se bavi, kako se bavi. I u tom smislu sam gledao kao, ok, bio sam product owner ili product manager na ovaj ili na onaj način, ali ta uloga je vrlo često bila različita i odnosno na to kako je uloga različita, moj utjecaj na proizvod je bio drugačiji, a samim tim i utjecaj tih odluka vezanih za proizvod na sam biznis. E sad, kao, ovo su neke moje poluduhovite stavke, jedna je bila de facto PO. Kažem de facto jer po tituli nisam bio product owner, ali to mi je bilo nekako najlepše iskustvo zbog kog sam se zaljubio u razvoj proizvoda. Bio ono mali cross-funkcionalni tim, petoro ljudi u startupu, jako ono, dobra ekipa, svi angažovani i na neki način sam imao zbog same pozicije, ukoliko naravno moram da ubedim dva suosnivača, ali taj neki kao C-level mi je omogućavao da stvarno kažem, ok, ne radimo ovakvu integraciju, radimo onakvu. Ok, nećemo ove ankete, hoćemo one. Sam proizvod je bio digitalna platforma za istraživanje tržišta, sa jedne strane povežemo se sa velikim market research agencijama, a sa druge strane sa B2C userima, znači sa ljudima da popunjavaju ankete. I sad u tom periodu sam i zainteresovao se i krenuo da učim oko proizvoda i tako dalje, ali kao to često kažem kad me pitaju kao koje je iskustvo proizvoda, sama titula ljudi bi rekli kao nema veze s proizvodom, ali jedno 70% mog rada baš je bilo vezano za proizvod i tu sam se super osjećao. Druga neka teza je bila note taker, odnosno product secretary, odnosno Miloš sekretarica. Vrlo često se dešava na nekim projektićima freelancerskim koji su često i super plaćeni i ono kao da radim sa klijentima, bukvalno pomognem ono kao šta oni žele, to se stavi na storyboard, ja to razbijem na manje taskove i to prenesem developmentu. Development uradi, ja prezentujem njima. Naravno, ja probam da utičem na odluke i probam da kao facilitujem, da taj moj deo posla bude kreativniji, ali vrlo često i čak sama firma za koju sam radio ide kao konsultantska kuća, potencira na tome da im je cilj da se što više aplikacija lancira, da se što brže taj turnaround napravi, da vi dođete i kažete hoću aplikaciju i sad ja treba za 48 sati da imamo gotov storyboard, dobijete estimaciju i kao kreće se razvoj. Ta uloga mi nikad nije bila toliko zanimljiva jer kao kakav sam ja owner ili čak i product manager jer kao manage, upravljaš, oblikuješ, ako sam zapravo ono product sekretarica. I često tako nekad je Scrum Masteri, mislim da mogu da budu ona Scrum sekretarica. Druga neka je bila kao product designer i to wannabe, jer nisam dobar dizajner, gde sam ono Mr. Mockup. Bilo je situacija gde kao bukvalno pravim mockupe, oni imaju ideju o aplikaciji o svemu i sad ja kao pravim mockupe. Malo lepša Mr. Mockup designer wannabe bila je situacija kao data visualization. I sad to jeste kreativno u smislu firma, startup UK, radi cloud, enterprise cloud management. I sad meni kao biznis osobi, meni otkud ja znam neki brojevi nekih lambdi, ne znam čega, i kao to meni ne daje nikakvu vrednost. E sad oni naprave dashboard gde ja vidim znači koliko je iskorišćenost raznih providera, AWS, ne znam, 90% smo kapacitete iskoristili, nismo, ne znam, Azure uradili ovo ili ono. I sad radio sam na tim dashboardima i to je bilo jako kreativno, ali opet niti sam imao nekog utjecaja na to kakve podatke skupljamo, niti sam imao utjecaja kako to oblikamo. Više je bio taj neki, ono, make it pretty, napravi mockup, sad nije neki website gde ono kao totalno nekreativno u smislu, samo je ovdje će dugme kupi, ovdje će pročite više, ali opet sam nekako bio kao neki dizajner, a nisam ni nešto mnogo, mislim, kao volim, ali nisam, stvarno nisam dobar UA
odnosno moraš da budeš kao product owner, ali nisam, nije moja struka, niti volim da je ono kao, ima ljudi koji su mnogo ozbiljni dizajneri i treba to da radi. Product owner koji je super product owner, i to sam imao prilike u smislu da hoće da ja učestvujem u oblikovanju proizvoda, ali nemam decision power. Tu onda ima te diplomatije, to može da bude cool, može da demotiviše, vrlo često se dešavalo da imam neku super ideju, mnogo mi se sviđa i na. Sad ok, vrlo često i pogrešimo, ali malo te ne demotiviše kada i vi se naložite i tim je super i hoćemo to, ali onda kao prosto, ne znam, imamo vlasnika koji kao promeni koncept preko noći i piši propalo i kao šta god, kupimo taj ownership, jer kao ownership osim te odgovornosti koju imamo, treba i da bude ono kao ok, osjećam se dobro sa time što smo napravili, kao nešto što mogu da kažem, ovo je super. I product advisor, to je isto cool, ali opet kao više je neka diplomatija, savjetovanje, ali gde smo eksterni. I sad te neke ono, izlistane stvari, čisto mi je bio dobar uvod za dalje, za samu diskusiju. U smislu, da li product odluke mogu da budu biznis odluke i da li mogu da ne budu biznis odluke. To me Ana baš pitala i još jednom ono kao super je bila fora, jer kao bila mi tema ok, biznis odluke, product odluke, kao e da, ali da li ima situacije gde nisu, ono kao obrnemo igricu. Koje su neke situacije gde ste vi donosili odluke vezano za proizvod, da su zapravo vezane i za biznis ili obrnuto? Šta radim u tim situacijama gde nemamo autoritet? To može onako da bude nezgodno, može da bude, da podstiče možda kreativnost, da sad razvijamo neku dinamiku, način da sve to handlujemo. Koji je odgovoran za proizvod i koji je odgovoran za biznis? I kao da li je to jedna stvar ili su dve povezane stvari, kako, tu mi je u ovom novom Scrum guide-u bilo zanimljivo, gde ranije malo više bilo ako imamo development team koji razvije to što im se kaže, a sada je sve team i na neki način product owner je accountable, product owner je, ono, ali smo svi responsible, svi smo odgovorni, kao da li je u tom prvom startupu gde sam radio, bilo je stvarno situacija gde mi ono programer kaže, ja bi to drugačije, ja se oduševim jer dečko vidi nešto što ja ne vidim. Ali kao ima sigurno situacija gde neko može da kaže šta me briga, kao ja sam developer, ti si mi rekao napravi ovo, ja sam napravio, u situacijama gde mene kaže ti napravi mockup, ja ga napravio bez nekog razmišljanja, možda je dobro da i taj development team bude onako ne accountable, ali responsible, da daju feedback. I ko uopšte znači, donosi product odluke i da li to može da bude development team. E sad sam malo možda izbombardovao gomilom pitanja, ali sam čisto htio da stavim u kontekst i da prosto prodiskutujemo o vašim iskustvima, pitanjima. Ako je ok, ja bih možda isključio prezentaciju i uključio Zoom da vas vidim, ali mogu i da ostavim pitanja čisto da imamo kao na boardu, ali u tom slučaju ne vidim ja vas, ali vas čujem. Mislim da možeš da skloniš, da ostaviš samo da pročitamo prvo pitanje, pa kad krenemo da skloniš da bi video i ti nas. Znači, pitanje nam je u stvari da li mogu product odluke da budu business odluke. Kaži mi iz tvog iskustva koliko često si u suštini bio u prilici da donosiš odluke vezano za proizvod, a da onda u stvari to sve utiče i na biznis kompanije. Pa iz mog ličnog iskustva se dosta dešavalo. Čak i kad je ta neka više konsultantska pozicija, vrlo često utiče, ne znam, kakav subscription model mogu da ponude ili imamo tu neku funkcionalnost koja će da nam omogući da prodamo paket drugačije. Tako da nekako iz mog iskustva zapravo su jako povezane. I prosto, to mi je bilo super pojenta, kad si mi rekla imali product odluka, da nisu biznis odluke. Baš mi je bilo teško i da zapravo nađem, bar iz mog iskustva, da su kao skroz odvojene.
Ja bih sad pozvala sve ostale da se uključe. Kako je vaše mišljenje? Ajmo ovo što je Miloš pitao. Da li postoji odluka u stvari vezano za proizvod koja neće uticati na biznis? Izvoli, Vlad. Ako mogu ja da predlažem, naravno da postoji. I mi smo to, na primjer, podelili da su odluke koje se tiču tehnologije, CICD pipeline-a i tome slično, odluke koje nemaju veze sa biznisom. Teoretski, mene baš briga da li radiš front-end u Angularu ili već čemu. To su odluke koje dotiču biznis samo u tom smislu da li imaš front-end programera koji to zna ili ne zna. Ali odluke koje se tiču funkcionalnosti, koje dotiču krajnjeg korisnika, naravno, to ne svakako ima uticaj na biznis. Tako da, odluke o deploymentu odlučuje tim, to ne utiče na biznis, da li koriste Dockers ili ne koriste Dockers, vaša stvar. Funkcionalnost, naravno da nije, to ima uticaj na biznis, kao na model prodaje, na model subscription, na šta već. Ok, još neko možda da prokomentariše? Hvala, Vlado. Mm-hmm. Slobodno, ljudi. Došli smo da pričamo. Dok čekamo, možda ja mogu da uskočim za ovaj deo. To mi je, razmišljao sam u tom smeru i onda sam skapirao, ok, možda imamo nekog CTO-a koji je kao deo biznisa i deo tehnologije, ali na primjer, ako, naravno, ne može neko iz biznisa dođe i kaže koristite tu i tu tehnologiju, taj framework, ali ako ja koristim neku tehnologiju za koju nema mnogo developera, to utiče na moj biznis u smislu hajerovanja ljudi ili skupoće održavanja tog koda ili nekih dalje odluka ili čak integracije sa drugima. Kao, ne znam, Django je sad fancy, React Native idemo, ali kao možda imamo neku legacy strukturu koju teško možemo da povezujemo sa drugima. I onda čak i u tom smislu, osim ok, nekih vrlo sitnih kao development stvari, lupam, kako komentarišeš kod ili kao koji editor koristiš, mislim da i to zapravo se preliva. I onda mi je ta kolaboracija super u tom Scrum guide-u, kad kao tim se dogovori, neće niko da ti kaže ne možeš, ne znam, Docker ili ne znam, da li koristiš Bitbucket ili ovo ili ono. Ali sa druge strane, kao kada svi imamo tu neku organizaciju, na nivou organizacije svest o tome, mislim da kao dosta toga se ispreplete. Kao čak razmišljam, ne boja, ali kao boju koju zabereš, način na koji komuniciraš brand je opet neka odluka koja će uticati na biznis. Apsolutno, ja se isto slažem. Mislim, niko neće birati alate s tehničke strane u smislu da nekome baš diktira u pero šta treba da izabere, ali će postojati biznis zahtevi koji moraju da budu ispunjeni koje god tehnologija da se koristi, koji god alat da se upotrebi. Pa čak i vezano za CICD, zato što ako govorimo o customerima, CICD je u stvari delivery i koliko brzo pull request kada je završen može da stigne do produkcije i do korisnika. I koliko brzo u suštini će da omogući brzinu kretanja pull requesta kroz development proces između ostalog. Koliko će da bude kvalitet ako postoje ili ne postoje testovi koji su uključeni u build. A to sve i tekako utiče na biznis i na korisnike. Tako da na kraju krajeva sve ima veze sa biznisom, jer mislim, kako da kažem, čemu inače, zašto bi inače to radili, jel? Ako nije ideja da nešto plasiramo neku vrednost na tržište koje će nam doneti novac. Da li neko želi još da se uključi u priču? Dobro, ne. A šta mislite o onim sitnim izmenama koje su tipa gde se nalazi dugme, kako izgleda sam vizualni dizajn, na primjer, aplikacije, ili
da li, kako se dešava sam flow nečega, znači UX design, kako izgleda, koliko te stvari utiču? Utiču na troškove. Zato što povećavaju, ako ovi budu stalno menjali, naravno će se utrošeni broj sati developera povećavati, znači utiče nam na troškove, na budžet. Ok, ali dobro, ajde, ja izmenim jednom. Pa utiče pomalo i na naš odnos sa product ownerom, u krajnjoj liniji, zašto pristaje na sve to što mu klijent filozofira. Znači, u principu, product owner bi trebao da nam bude malo, kako se kaže, autoritativniji prema klijentu, da malo klijent smanji doživljaje. Mislim, izvinjavam se. Ok, a šta ako ne dolazi od klijenta? Pa ja se slažem, ako smijem reći, da je intuitivni pristup, to često korisnici naglašavaju, ako im nije sučelje easy to use ili intuitivno, imaju otpor strašan. I reći će da taman i da imamo funkcionalnosti sve unutra kako su tražili, ako im je teško to pratiti ili pamtiti, imat će otpor prema tome i problematiku. Tako da definitivno na te stvari treba odračunati. Hvala Marijana. Ili još neko hteo da se pridruži? Meni je to potpuno prirodna stvar. Ako neko product owner, onda on owns the product. Tako da ako tvoj product je takav da korisnik ne uživa u tome da ga koristi ili ti ne implementiraš neke stvari koje bi pomogle krajnjem korisniku da bolje radi sa tim produktom, to isto kao da držiš pekaru, a prodaješ hleb koji korisnici ne vole da jedu. Zašto ne vole? Zato što je četvrtas, zato što je tvrd, zato što je bajat. I ti kažeš, nije to moja odgovornost? Pa naravno da jeste. To odgovornost mora da bude zadovoljstvo krajnjeg korisnika, a ne ispunjavanje želja klijenta po Excel sheetu. Okay. I tu je balans u tome da li si ti product owner ili si developer koji radi po Excel sheetu. Ako si product owner, onda owns customer experience. Owns the product. I to je to. I treba da stojiš, ja mislim da product owner, pravi product owner, treba stoji iza toga i da zbog profesionalnog ponosa ne dozvoli da pravi kompromise na end user experience. Si hteo ti, Miloš, još nešto da prokomentarišeš? Pa da, slažem se. Baš se slažem i zato sam, na primjer, bio frustriran ulogama gde sam bio product sekretarica, gde prosto nije ni bilo prostora da ja kažem ne, ljudi, ovo je bullshit, ja mogu li ih posavjetom, oni su pozvano ne, mi ćemo tako. I kao džaba te zovu product owner, onda nisam ovnova to, nisam bio owner. Ana, mislim da si na mute. Aha, ok, ja sam mislio da moje sluške. Hvala. Da, nisam shvatila sujuče, ali sito sam se ispričala. Da, šta se dešava kada u celu tu jednačinu stvari ubacimo, da kažem, neke vendor ili treće lice? Tipa, ako imamo integraciju sa nekim aplikacijama, kako i koliko to utiče ili ne utiče na sam biznis? Bilo ko. Utiče u krajnjoj liniji ako nismo sinhronizovani, mislim, pod jedan to, znači, tako da utiče, naravno, na planiranje, koje ne bi trebalo da bude neko preterano unapred, ali opet bi moralo da ima te neke milestone-ove, kako da kažem, zajedničke tačke, ipak bi nešto trebalo planirati sa tim vendorom. A automatski ako omašimo, jel tako, ili vendor omaši, to opet utiče na naše troškove. Ja sam dugo bavim project management, pa zato ja stalno pričam o budžetu i troškovima. Ja se izvinjavam ostalima koji su mnogo više u product owner roli nego ja. Da vam poslu sve, ok. Jeće još nešto da prokomentariš, možda, Marijana? Pa da, ja bih dodala u principu, ali isto imam iskustva sa, znači, višestrukom suradnjom sa više vendora odjednom na istom projektu.
osim što ih moraš sve sinkronizirati, jer svi su rasprodani, pogotovo u današnje vrijeme, na 100 svojih drugih sajtova, plus cijene su im dropane do minimuma od strane velikih kompanija u kojoj ja radim, a oni su moji vendori, tako da to što se tiče troškova već rade na parama, a trebaju ti deliverat quality. Pa sad ti to sve upakiraj i još pokušaj deadline loviti. Tako da definitivno vrlo jedna zahtjevna zadataka, ali danas moraš znat biti jako involviran i ono što se tu po meni mrvicu udaljujemo od Agile Scrama je što jako velika kontrola je, bar u mom slučaju mora biti prisutna, inače mi počnu kliziti rokovi. Ok, a kako utiče uopšte da li imamo ili nemamo određene integracije, kako to utiče na naš biznis? Pa može, mislim, dvojako utjecati, i na bolje i na gore. Bolje u svakom slučaju, ako imaš bolje ljude, prave ljude van kompanije svoje, će angažirati gdje će ti kvalitetu i bolji produkt deliverat. Mislim, ja sam to iskusila iz vlasti projekata. Dobiješ bolji i proizvod i u kraćem vremenu. I znači kvaliteta znanja i proizvoda sve skupa je puno bolje i brže. Samo je onda stvar troškova. Sad to je ono tricky part preko pregovore cijena. Nego gubit vrijeme na neki self-deployment unutar firme kao sami ćemo, troškovi će biti manji. Troškovi će biti puno veći jer će kašnjenja biti puno veća, frustracije će biti još veće, a konačno ćeš možda uzeti na kraju vendor ili nećeš imati gotov proizvod. Ne, to je nekako moje mišljenje u danas tom dosta distribuiranom svijetu gdje je pogotovo se, ono, radi se sa puno vanjskih. Ili još nekog teo da prokomentari? Proširuješ i neke svoje kontakte, zato što preuzimaš maltene kontakte svih tih svojih vendora. Mm. Znači, mnogo više se zna za tebe i za tvoj proizvod. Tako da, s te strane je dobro. Onekle. Pa je dobro i za njih, ne samo za tebe, zato što da, i oni imaju tvoje reference. Da. Kao radili smo za njih velike kompanije, to što oni trenutno imaju na tržištu za korisnike. Tako da je to kao uzajamna dobit. Uh-huh. Vladimir, mi smo imali iskustva. Ja sam mnogo puta imao te eksterne vendore koji su radili software development ili deo software developmenta u nekom product portfoliju. I iz mog iskustva, najbolje iskustvo mi je kad uzmem ceo tim i ako u timu ima neko ko je dobar i product owner koji zaista drži do toga da deliveruje kvalitet i nešto što utiče na krajnji korisnika. Product owner koji zaista drži do tog proizvoda kao da je njegov. I ima tim koji vodi računa o user experience, koji možda meri, prototipuje, pravi A-B testing i tome slično. I ne pravi kompromise u tom smislu. I to je uvek dobitna kombinacija. Ako imaš vendora koji ti radi po listi i onda deliveruje nešto što je ispod kvaliteta koji očekuješ i on kaže pa to je ono što si rekao, zašto nisi bolje specificirao, to je gubljenje vremena. To je zaista gubljenje vremena i to ja izbjegam da biram takve saradnike. Jasno. Marijana, uključila si se, si htjela još nešto da dodaš? Da, u biti da repliciram na njega, nije mi jasno, nisam baš shvatila kad kaže ne dobivam od vendora, a ako će se držati, nije mi baš to jasno. Mislim, ti sam možeš imati, ideo se kruto drži product owner svojih, znači zadanih, da li ciljeva ili metodologije ili načina rješavanja, jer ti nekad ne znaš kako ćeš riješiti određeni task ili doći do cilja bez vendora da ti ponudi tehnološko rješenje, jer nemaš in-house znanje ili sam. Tačno, i nemam in-house znanje, na primjer, kad smo razvijali određenu aplikaciju za iOS ili aplikaciju za programiranje nekih robotskih sistema, mi nemamo in-house znanje. Ali mi očekujemo od vendora da nam odradi taj proizvod tako da je krajnji korisnik jako zadovoljan. Ok, znači, očekujem, to se podrazumije. Pa podrazumije, ne podrazumije se uvek. Iz mog iskustva to nije baš uvek tako.
Do, ok, slažem se, da. A to je ono što ja velim, imaš ogromnu, moraš imati kontrolu. A to opet nije dio Agile-a, Scrum-a da imaš toliko kontrolu nad svim tim procesom, ali za sad ja još nisam vidjela potpuno autonomne sustave koji su multidisciplinarni ili multivendorski, da svak radi svoje i da si potpuno pusti autonomiju. I onda svi samo kažu, evo, delivery, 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 i svi su sretni i zadovoljni. Ali idemo prema tome, ne mogu reći kod nas da ne napredujemo u tom smjeru. Da, da, to je bolje tako. Bolje, što više autonomije imaju različiti timovi i product owneri, rezultat je bolji. Da, ali kažem, mi napredujemo, krenuli smo dosta za uskog grla, ali kako se ljudi s vremenom uhodavaju i timovi, iako su različite firme u igri, ali su timovi ljudi u principu isti, sa naravnim projektima stvari idu bolje, uhodanije su, što je logično. Jasno. Ja bih vas samo vratila na trenutak na pitanje koje sam u stvari postavila, to je vezano za integracije sa drugim aplikacijama. Znači, ako naš proizvod želimo da im bude integrisan sa nekim drugim, kako to utiče na naš biznis? Ovaj, i dopalo mi se što je Jelena je dotakla jedan delić toga, a to je ono ovaj, da, kako si rekla već Jelena, da će vidjeti naše prepoznaće naše korisnike, korisnike ćemo da razmenimo, kako si ona rekla, sad sam zaboravila. Proširit ćemo, pa možda se kaže auditorijom naših korisnika, da, i oni će naši, da, oni će, ja. Mi njihove i oni naši. Visibility. Marijana je dodala, da. Da. Visibility. E, da. Jasno, tako je. Pa ne samo to, nego u stvari ćemo proširiti svoje tržište na koje možemo da plasiramo naš proizvod, time što ćemo biti komplementarni sa još jednim alatom. Recimo, kada pričamo o nekim velikim business to business, ono enterprise korisnicima, kod njih u stvari je presudno da sistemi budu integrisani jedan sa drugim, da ako koriste, ne znam, Salesforce za kao CRM, da mogu da koriste i, ne znam, SAP uz to, da mogu da koriste i ne znam šta za učenje i da mogu da koriste za logistiku i financije, ovo i ono, i da sve to funkcioniše jedno sa drugim. I biraju alate u suštini na osnovu integracije koje im omogućavaju, da li im se uklapaju u sistem ili ne. I vrlo često kada su takve stvari u pitanju, pošto znate sami da velike kompanije i dalje rade po principu RFP-a, znači imaju velike tendere, kako se to kod nas zove, ja? I, i u suštini jedan od eliminacionih elemenata im je da li se uklapa naš proizvod sa njihovim ostalim proizvodima. Tako da i itekako može da utiče, to je direktno otvaranje mogućnosti za nas i za naš biznis, da li imamo integraciju sa određenim proizvodima ili ne. I koji su, da kažemo, pravi proizvodi sa kojima želimo da sarađujemo, u čijem društvu želimo da se nađemo. Jel? Kao primjer čisto. A, Ana, tu postoje, ja mislim, dve stvari, možda zbog toga nisam pratio od početka. Jedna mi je, ako je ta firma, recimo tvoja firma, ako ona pravi neki produkt, uh-huh, i onda je biznis pitanje da li moj produkt se integriše sa Salesforceom, da li se integriše sa CRM-om, šta ja znam. Drugo pitanje je, ako tvoja firma je vendor koji pravi proizvod za neko ko naruči. I to su dve različite stvari. Onda u tom slučaju se pravi proizvod koji odgovara specifikaciji tog klijenta na neki način, je li tako? I onda tu ne postoji takva fleksibilnost da se bira. Ja sam zato baš pitala eksplicitno za naš proizvod, kada se integrišemo sa drugim proizvodom, kako to utiče na biznis. Da, naravno, okay. Pravo su svakako. Da. Ima raznih varijanti. Da. Tačno. Što si fleksibilni, to ti je bolje. A mislim, danas svi rade, u principu imaju otvorene API-e na svojim sustavima, softverima, rješenjima, softverskim, tako da mislim da je to poslo već ono mainstream. Jeste, standard. Nema više toliko zatvorenih sustava, jer znaju da tu gube
sve je danas mobilno, sve je u cloudu, tako da... Apsolutno, tako je, pravo si. Ove, možda, ako vam je ok, možda možemo da pređemo na sljedeću temu. Ne znam da li još neko ima nešto vezano za ovo. E, imao sam ja, kako se zove, samo brzinski, malo puštam. Meni je to jako zanimljivo jer sam isto ubeđen, mislim, kao to činjenica da je budućnost ono otvorena, distribuirana, čak i open source, modularna i tako dalje, ali nam također dodaje taj neki novi layer kompleksnosti, jer kao ok, ja imam API integrisan sam s ovim onim i tako dalje, onda moram da pratim i njihove promjene, da održavam sistem, nekada ako je to Apple Store pa nas nagazi pa uzmu 30% od svih transakcija, ili kažu ok, hoćeš da imaš social sign-in, ako imaš social sign-in, moraš da imaš Apple sign-in koji smo izbacili i tako dalje. Tako da onako zanimljiv je, prosto na neku stvar koja je već kompleksna kao development, sam po sebi dodaju ti još jedan layer onako dodatne kompleksnosti, ali isto tako i mogućnosti koje bez toga nikad ne bi imao. To mi je baš onako. Sljedeće pitanje nam je bilo to za, vezano za odluke o proizvodima, kao u kojim situacijama ste donosili odluke za proizvod i da li ste bili u situaciji gdje nemate autoritet da presečete vezano za sam proizvod ili za biznis i kako u tim situacijama se postaviti. Ko će prvi? Ja evo, u principu nisam product owner, ne radim direktno, ali vodim tim ljudi, znači ja nemam executive mogućnost u smislu krajnje odluke, najviše vezano uz budžete. Pa onda u takvih situacija bi se ostao skuca, znači mi, ja ću donijeti konačne odluke, znači imaš opciju 1 ili 2, the best opcija je ovo rješenje s toliko novcima, a ovo su sekundarna druga rješenja, a ovi su o budžetima. I onda to proslijedim dalje na više instance, management board ili već ko, da donese final decision. Tako da, vezano uz neke sustavne rješenja ili uvođenje novih sustava, ili zamjenu, ili konsolidaciju, što god. Jasno. Ili još neko htio da prokomentarite? Mislim da produkt ovdje nema tu neku biznis mogućnosti da donosi takve vrste odluka, tako da još uvijek smo mi upućeni na taj management u kompanijama, neko drugi računa nama isplativost i tako dalje, tako da što kaže Marijana, oni mogu da predlože rešenje, mislim u krajnjoj liniji, ali neko drugi ipak, ja mislim, da donosi odluku. Druga stvar je u manjim tim kompanijama koje imaju neke manje timove i tako dalje, možda su oni već došli na taj nivo da se reše mene, odnosno project menadžera, pa onda rade sve to, ali hoću da kažem, nekako mislim da gledam, radim za jednu prilično veliku kompaniju i gledam sve one koji zajedno, odnosno za koje radimo mi tamo, tako da imaju oni Scrum Master, imaju oni product ownere, ali odluke donose portfolio program menadžeri, project menadžeri i neki tamo chief technology ili chief financial officer u svim tim kompanijama. Tako da mislim da product owner nije možda ne bi ni trebao da preuzme na sebe i tu vrstu odgovornosti, ima on već dovoljno odgovornosti koja je preuzela na sebe. Mislim, to je moje mišljenje. Jasno, hvala. Vlade, si te htio nešto? Da, ja mislim suprotno. ja mislim da product owner treba da preuzme što više takvih odgovornosti i najidealno product owner donosi takve odluke ili predloge na osnovu nekih data-driven decisions, napravi AB test ili napravi dva prototipa i testira hipotezu i na osnovu toga kaže da opciju A preferira 90% korisnika, opciju B preferira 10% korisnika. Zbog toga mi radimo opciju A. I sve te odluke koje se donose na osnovu nekih podataka koje se skupio, nekih data ili nekih prototipova ili testiranja hipoteze su neoborivi, to niko normalan iz firme ne bi rekao, nećemo tako, nego ćemo ono što ne vole korisnici. Ne, nisam mislila na takve vrste odluka, znači ovo je više tehnička odluka o kojoj mi pričamo, koja je njegova, ali hoću kažem neke konačne odluke, finansijske i takve stvari,
To ja nisam čula negdje da product owner donosi sam. Nigdje. Da. Mislim, bilo bi super, idealnom svijetu, prosto što vas prekidam, da product owner ima, nosi tu odgovornost, executive total do kraja, jer mislim da bi više bio motiviran. Jer ono, ja osobno ne bi imala s tim problema da kažem, ok, stojim iza popolete te odluke, pa to sad super prošlo ili propalo, ja ću propasti im i preuzeti odgovornost za sebe. Ali generalno da, financijske odluke čak i mogu biti kontra ovog što si ti spomenuo, znači 90% neški prototip pokazao se uspješnim prema korisnicima, financijska ti odluka i konačna uglava uprave može biti za onih 10%. Iz nekih njihovih, samo njima znanih razloga ili financijskih razloga. Jeftinije. Da, jeftinije. Okay, i onda to onda, se dugoročno može pokazati kao vrlo lošom odlukom u praksi, kad se počne izvoditi ta prejudicirana loša odluka. Ali onda neće uprava reći da mi preuzimamo odgovornost za lošu donošenje odluke, nego će odgovornost preći na šljakere i onda će oni morati to izvući na svojim leđima kako znaju umiju. Nažalost, ali to je trenutno stanje u većim korporacijama pogotovo. Pa naravno, ja mislim da je to, ako ti ne možeš da doneseš odluku po pitanju produkta, onda nisi product owner. Ćao, Bogdan. Jesi, kako kome odgovara? Da. Pa, mislim... Razumijem. Ali Jana, malo nam seckaš ovaj, pa nismo čuli ovaj posljednji komentar. A, sorry, nešto sam... Rekla je kažem, kako kome odgovara. Aha, okej. Okay. To je ona mislila, da. Sve zavisi, Vladimire, gde radiš. Znači, ako radiš isključivo na razvoju nekog softvera, u manjoj kompaniji, u nekom startupu ili kompaniji koja je onako, kako da kažem, agile, ready kompanija, ti nećeš imati taj problem. Ali ako radiš u nekom mastodontu, gde tek počinju i gde smatraju da su oni agile, ready, zato što imaju par scrum timova koji kao nešto tu rade, onda je malo drugčije. Sve, kažem, sve zavisi od tog tvog okruženja koliko je ono spremno za to da što kaže, stisneš ono i onda, kažem, izneseš svoju i držiš se svoje ideje. Čak i kad radiš u velikim kompanijama, ti imaš mogućnost da predložiš rješenje, obrazložiš svoje rješenje i pošalješ na pravo mesto svoje rješenje. Pa, ako oni donesu drugu odluku i to se pokaže kao loša, ti imaš crno na belo, ti si zaista odradio svoj posao onako kako je trebalo. Tako da, čak i ako te kecaju, ti imaš crno na belo da je tvoje rešenje ipak bilo pravo. Ja to sad Marijani kažem zbog onoga što je rekla kad se pokaže. Obično se potrudim da to baš obrazložim zašto je nešto ovako i držim to kod sebe. Jel može ovo jedno pitanje, Jelena, na kom nivou i na kojim pozicijama sede ti, oni koji odlučuju? Pa u principu zavisi u kojim, recimo u NIS Gazpromu sede na tako tim nekim pozicijama, bukvalno znači su se pitali svojevremeno, jedan običan računar si morao da ideš na upravni odbor i tako dalje. Znači, osnovno sredstvo nijedno ne možeš da kupiš. Pričamo o kupovini gde oni softver smatraju isto da je osnovno sredstvo i softver. Tako da to otprilike ti upravni odbor jedne kompanije gde ulaze neki glave šine, neki direktori iz nekih pogona. Tu se nađe i jedan direktor IT sektora koji je tu slučajno dve godine to koga menjaju. I tako dalje. Oni odlučuju o tome. Znači, ti sve uradiš, pripremiš biznis plan. Znači, cijela tvoja ekipa, product ownera i tako dalje predloži i onda se desi. Znači, to pričam sad iz prethodne kompanije. Znači, to obično odlučuju tim većim kompanijama, neki management, onaj high management za tako te stvari. Znači, to nije prepušteno nekom operational menadžeru koji rukovodi nekim timom od 100 ljudi, nego to zaista bude onako malo više. Jasno. Evo, to je moje iskustvo. Hvala. Ne znači da je isto. Da, imamo pitanje u chatu od Petra. Petra, slobodno, ako hoćeš da se uključiš, pridruži nam se.
kaže, zar ne zavisi od tipa i veličine odluke? PO treba da bude odgovoran više za kratkoročnije odluke ukoliko se kompanija drži skrama, na primer, i treba da ima konačnu odluku čak i u velikim korporacijama. Ne odlučuje se uvek samo o najvećim problemima. A ja sam pokušala Petru da kažem da kompanije pričaju da su agile ready, a nisu. Znači, Vladimir radi u jednoj kompaniji koja zaista tako radi. Denis, sve okej, ovo je... Na to sam mislila. A kažem, softver je osnovno sredstvo. Ako kompanija nabavlja ili razvija taj softver za sebe, ona ga opet razvija kao osnovno sredstvo. U gro kompanija veliki, svako osnovno sredstvo ne može da se nabavi do neke vrednosti od, šta ja znam, par hiljada evra bez odluke. Izvinjavam se. Jasno. Petre, hoćeš da se uključiš? Ja se izvinjavam, ja nisam od samog starta baš slušao, pa nisam ali su panelisti ili se uključuju? Ne, diskusija, pričamo svi slobodno. Znači, slobodno se uključite. Vladimir, Marijana i Jelena su samo sve vreme ovde sa nama, ali ja pozivam apsolutno sve da nam se pridruže. Znači, slobodno uključite mikrofon kad hoćete nešto da kažete, nije uopšte sporno. Kaži, Petre, da. Pa, dobro, ja radim isto u velikoj korporaciji koja je prvo bila malo onako više, nećemo primjenjivati baš agile i tako dalje, međutim, pošto je moja kompanija zapravo bila kupljena od te velike i front, dakle BlackRock akvizicija, i sada vide koliko je zapravo kroz Scrum sve te neke stvari mnogo bolje funkcionišu. I upravo zato i ne slažem da product owner nema nikakvu konačnu odluku, samo je ona ipak konkretno neki kraći prosto period za razvoj nekog fičera. Vi pominjete možda i kupovinu nekih eksternih softvera, vendori su u pitanju, ali ipak ne odlučuje product owner baš i ne treba, ja mislim, da odluče o takvim stvarima uvek. Možda sam ja više shvatio da je pitanje bilo u vezi sa razvojem samog proizvoda koji ne uključuje možda kupovinu nečega eksterno, nego koliko god bila kompanija velika, mislim da product owner stvarno može da bude taj koji se pita i donese neku konačnu odluku, jer prosto on treba najbolje da poznaje proizvod. Jasno. Bogdan ima neki komentar na to. Ma, moj večiti komentar tu je kad nije empowerovan product owner, nego je proxy, da na kraju dana uvek zapravo negde postoji product owner. Samo treba pratiti produkt novac, jer uvijek je to neko kod koga se slivaju sve odluke. Mislim, pa makar bio CEO kompanije. Jasno. Ja bih volio isto da se nadovežem na ovaj deo. Razumem, s jedne strane, kad je praksa skroz, retko kad je product owner empowerovan uopšte, ali baš i ovi novi Scrum guide i generalno kad kaže product goal, to zapravo jeste nešto i dugoročno. Znam da kod nas kao imamo te mastodont i ogromne dinosaurus kompanije i naravno imaju određenu strukturu po kojoj rade, ali na primjer postoji kompanije tipa Spotify, Netflix, LinkedIn, šta god, gde imamo chief product officer koji je već C-level executive team, član odbora, gde imamo product ownera koji je zadužen, ne znam, za news feed, product owner algorithms, product owner itd. itd. I u tom smislu nekako mislim da, ja sam tu idealista, ali ako ti nisi owner, i ja često nisam bio owner, ja sam prvi za sebe, kažem, bio product sekretarica mnogo puta, jer kao dobro je tezga i odrediš, zaradiš fee, ali kao ako nisi owner, nisi owner. I u tom smislu baš bi mi bilo super i sviđa mi se kada prosto imamo i takav tim i takve saradnike gde kao stojim iza toga. A često sa druge strane i interno, što je nezgodno, a i eksterno. Kad radimo s partnerima, dođemo do toga da mi developer kaže, a po acceptance criteria odradio sam neku tačku i onda kao puj pike ne važe, znaš. Igramo se kao, ja sam ovo predstavio, vi niste to prihvatili, vi ste krivi. Ili kriv je partner, kriv sam ja. I onda izgubimo poentu da zapravo razvijamo tu vrednost, bilo da je abstraktan proizvod, bilo da je konkretan software, bilo da je kompanija kao neki pojam koji generiše vrednost, šta god. Po meni, ja znam, naravno u praksi to nije situacija, ali kada god uđem u tu neku dinamiku ko je kriv, ko je odgovoran, moram da odobravam, moram da pregovaram, onda gubimo tu neku sržnu, da kažem, poentu. A poent je taj ownership. Ali kako je mogao developer to da kaže kada je ceo tim stoji iza odluke?
kako on može da se ističe uopšte u tome, da on kaže on je bio za to, kada odluke donosi ceo tim. Znači, to je ne ono, to onda nije Scrum uopšte. Znači, on, tu je možda bio problem što tvoj tim možda nije bio jedinstven kao tim, kao što bi trebao da bude jedan Scrum tim. Naravno, tu dinamika nije bila ok, ali mi je to čisto kao primjer kada dobijem requirement od tog upravnog odbora, neke fiktivne firme, i gdje oni donesu neku odluku, ja kažem, ja mislim kao product owner da to ne bi trebalo, i onda oni kažu, ne, mi smo donijeli drugu odluku. Meni u tom trenutku ja prestajem da budem product owner. Product owner je osoba koja je donela, koja ima taj decision making zapravo. A za samu firmu... Oni će mešati u tehnički deo, oni će samo budžet upravni odbor, a neko je za njih napravio taj neki biznis plan gde je opisao neki dao skeleton tog tehničkog rešenja, e on će biti tu tebi u stvari klijent i ti ćeš sa njime da dogovaraš, pregovaraš, on će davati requirements koje ćeš ti posle prerađivati, znači nećeš ti direktno sa upravnim odborom, oni samo drže kasu, što bi rekao čovek. Je li tako, Marijana? Da. E, imaš iskustva istog, tako da je to. Da. Ali će se potruditi da to ipak neko ima veze sa time što treba da se radi, ko će sastaviti i dati tebi tam. Ja ko će napraviti cijelu strategiju i plan. Da, ja moram da napravi onaj pasport projekta, kako oni to zovu, odnosno da. Biznes plan ceo. Tako da je to. A jedan problem je sa parama, zato što mi smo, ja sam razumela, mene možda Vladimir nije razumeo kad sam ja rekla ono što sam iz iskustva, da pare nisu kod product ownera nego kod nekog drugog. Faktički da koliko god on imao i odgovornost i preuze odgovornost, kasu drži neko drugi. I dok god je kasa kod drugog, ti ne možeš biti potpuno svoj. Mislim, to na to godine vreme mislila, eto to je. To meni je filozofski taj pristup bio drugačiji. Ja sam radio kao chief project officer u prethodnoj firmi i bio sam odgovoran za 9 timova koji svaki imao product ownera. I moj decision making je bio vrlo jednostavan. Product owner mi nešto predloži, ako ima podatke iza toga, ja to moram da usvojim. Ja nemam šta. Ne mogu vam kažem, iako tvoji podaci kažu da je bolje ovako, ja ipak hoću ti uradiš ovako, zato što mi se tako više sviđa. Ali ako mi da. Dođe sa, ja mislim da bi ovako bilo bolje, onda on nije product owner. Neće se tebi niko mešati u tvoju tehničku odluku, to pokušavam da ti kažem, pričamo o parama, znači oni, ti dolaziš sa predlogom i oni vagaju, oni možda misle da sada trenutno nema se novca za to i oni stave tebe na ovaj, kako se kaže, na waiting listu. I ovaj, o tome pričam. Znači ništa onako, ili ako smatraju da budžet koji je pripremljen je previše, da to previše košta, da to previše eforda da i tako dalje. Ja, već prošli kroz ovu priču. Bogdan je htio nešto da dodam. Mislim, to su samo spojeni okviri. Svako funkcioniše u nekom sistemu spojenih okvira, pa i product owner, mislim, naš. Gravitacija vuče na dole. Bože moj, velike stvarnosti univerzuma. Jasno. Ono što ja mogu da dodam, da nekako premostim ono što Vladimir je rekao i što o čemu Jelena priča, ja sam radila u velikom sistemu gde, upravo kako Jelena objašnjava, kasu drži neko od menadžmenta i to višeg menadžmenta. Ali s druge strane, na product owneru, product menadžeru je odgovornost da izgradi business case zašto treba da dobije budžet. Ako dokaže da postoji business potreba koja će biti isplativa i koja će da donese određeni return on investment, onda odluka da se odbije davanje novca iz budžeta za tako nešto mora takođe da bude argumentovana sa druge strane i nije sporna onda u tom slučaju, ali ne može ni druga strana da bude, da donosi odluke po principu danas nije tvoj dan. Znači mora da postoji obrazloženje zbog čega to neće biti realizovano. Ili možda zašto neće biti sada realizovano, nego će biti u nekom kasnijem trenutku, jel? Ali u svakom slučaju na product owner je da izgradi taj business case, znači da izanalizira tržište, kakva je trenutna konkurencija,
kakva je ponuda, kakve su mogućnosti, koje uopšte postoji potencijal na tržištu generalno, a onda koji procenat od tog potencijala mi možemo eventualno da dobijemo za taj novi proizvod ili pa čak i novi feature kada je nešto veće u pitanju. Tako da ako to sve obradi, znači kompletnu analizu kao što bi trebalo da odradi, to mu je deo posla, jel? I to prezentuje, onda i sa druge strane mora da dođe isto tako racionalna odluka da nećemo ulagati u tom sada i sad zato što idemo trenutno u drugom smeru i treba nam nešto što će da pokrije ovo tržište, ove potrebe, ove korisnike, partnerstvo, šta god već da je u pitanju u kontekstu biznis smera. Tako da ja bih rekla i jedno i drugo. Znači, i da, nije direktno odgovoran za budžet u smislu i dalje mu treba odobrenje, ali s druge strane i tekako je odgovoran zato što ako ne izgradi dobro business case, neće mu sigurno biti odobren budžet. Tako da nekako između. Ali to je, mislim, pričali smo o odlukama vezano, o odlukama i autoritetu koji product owner ima. Budžet je, da kažemo, neki najviše instanca autoriteta koji može da se dobije u biznis svetu. A ispod toga, to je ono što je Petar probao da adresira, znači postoji ceo spektar odluka koje se donose, koje nemaju nikakve veze sa budžetom. Znači budžet je odobren, ali mi treba da izgradimo taj proizvod sada i treba donositi neke odluke kako idemo dalje. Za te odluke bi trebalo da bude product owner zadužen. To se vraćam sad na ono što je Vladimir rekao, ne da ih donosi zato što ja se tako osjećam i mislim da je to dobro, nego opet argumentovano i dokumentovano da donosi odluke zbog određenih podataka koje ima, zbog određenih istraživanja koje su odrađena, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ceo taj spektar odluka koji je ispod, da kažem, financija i tako dalje, bi trebalo da product owner vodi. Čak i ako ih ne donosi lično i samostalno. Pa zato nije potpuno logično. Ja mislim da je to, ako ne pričamo o softwareu, nego pričamo, na primjer, o nekom leku. Neko ko napravi novi lek, da je product owner za lek, on bi rekao, ok, probao sam ovaj lekovu supstancu, radi super, probao sam na 30 pacijenata, radi super, onda sam probao na 300, radi super, donet će nam ovoliko para, ovo nam treba da razvijemo, šta vi mislite? I naravno da neko ko odobrava na tom portfoliju će da kaže, o, ima smisla uporedi ga sa nekim drugim business case-om i kaže da, to je pravi product owner. A ako neko dođe, znaš, treba mi, mislim da bi ovako bilo bolje, bez ikakvih podataka, bez validacije, bez business case-a, bez pripreme za to, pa naravno će da neko odbije ili prihvati zavisno kakav je dan. Ali onda product owner nije pravi product owner. Pa to, ja mislim da uopće nije tema ove rasprave. Niko ne dovodi u pitanje odgovornosti product owner. Mislim, nisi ti product owner, račiš ti tako, ono, nosi odluke na osnovu ničega, onda ni ne vodiš tu priču. Znači, to nije uopće upitno. Međutim, što je htjela reći, product owner nije sad stvar samo budžeta, on je odgovoran za budžet, ako mu je odobren startno, kako će ga dalje voditi i raspoređivati, koliko će trošiti. Ako on ne pazi na budžet s kojim inicijalno raspolaže, onda opet će se naći u problemu i neće deliverati ono što treba. Ali ima treća stvar, bez obzira na business case, argumente i ne znam kako je dokaze, nije stvar samo u menadžmenta da donese odluku kao idemo u nekom strateškom, može biti strateška odluka, ali nekad može biti čisto politička odluka i tu da, ne možeš ništa. Da nema budžeta, da je budžet dodeljen nekome i tako dalje. Onda ću vam karanteni, nema budžeta, a kad se nešto skrši ili ne znam, jedno počne pad profita, onda se to rješava na vrlo jedne, rekla bih, ružne načine, tako da
Jasno, to je lijepo, to jeste, u teoriji, ali... To jeste realnost za neke kompanije, tu nema šta. Ali bih onda vratila pitanje ovako. Da li postoji mogućnost da se kreiraju autonomni, empowerovani timovi u okruženju koje nije bezbedno, gde se ljudi ne osjećaju bezbedno? To pitanje. To je dobro pitanje. Pitanje, mislim, niko od nas trenutno ne osjeća bezbedno, iskreno rečeno. Ne mislim da je... Ali postoji jedan problem što naši nisu navikli, znači da jednostavno dodele mogućnost da ti sad kao product owner dobiješ neku mogućnost da upravljaš nekom, znači da možeš da samostalno potpuno razvijaš projekat do neke vrednosti. Recimo da ti kažu, ej, Vladimire, imaš do 20.000 evra, razmišljaj, radi šta hoćeš, osmišljaj šta hoćeš, angažuj ljude, znači budi nezavistan i nemoj ništa da me pitaš. E, jako je teško to kod nas ostvariti i jednostavno, čak ni onim, ja verujem da je Nordeus tako nešto napravio, Playrix ovde u Novom Sadu isto imaju. Znači jednostavno da puste produkt owneru da bude, ovaj, što se kaže, potpuno autonom. Jel ti da dobiješ taj budžet bio bi potpuno autonom? Mislim, da razviješ ono što... Okay, ali kao što rekao, ne dobija ga tek tako. Znači, na lepe oči, naravno, na dobru ideju sa dobrim biznis planom i tako dalje. Da. Tako je. Tako da, i opet nema, kako bih rekla, nije to nivo kontrole radi šta hoćeš, naprotiv, on ima, to su njegovi stakeholderi kojima on je apsolutno odgovoran, kao i što bi, da ima svoj startup i ima investitore, bio bi im odgovoran, jel? Znači, to neki novac je uložen u sve to, tako da ne postoji situacija u kojoj apsolutno nula kontrole i nula nadgledanja. Znači, to nije, to se neće desiti i nije, i ni ne treba da se desi, treba da postoji određeni nivo kontrola, ali ne pričamo o tome kad pričamo o bezbednosti. Znači, kada pričamo o bezbednosti i onome što je Marijana pomenula vezano za politiku, to je da ti ne znaš da li ti neko radi o glavi i da li ćeš sutra da imaš posao ako progovoriš. I šta smeš ili ne smeš da kažeš, u kome to zavisi dalje, da li imaš posao ili nemaš. Znači, na tu vrstu bezbednosti, na tom je ti. Ne moraš ni da govoriš, možeš da ostaneš bez posla samo zato što nemaš fotografiju gde treba. Tako je. To je istina, vidite, da. Sad da vas ja utešim, ja sam, znači, od 91. sam se zaposlila posle faksa, tako da vas utešim. Gde sam radila i šta sam radila, lajala sam, hvala ti Bože, svuda, i imala sam sreće da ovi sadašnji nisu nikad bili na vlasti. Verovatno bi sada bila na birovu da radim. Ne bih ovu priču za državnu politiku, neko bi da preskočimo to. Ovo sam pričala o internoj kompaniji. Korporacijskoj politici, jasno. Da, Marijana. A ona je, da, razumjela se ja tebe, nema frke. Korporacijska politika je kod nas uvijek vezana uz profit direktno. Koliko ja vidim, to ti je ono no mercy, show me the money, yes, no, doviđenja, ili jebite ide gore ili idete dole. Kaj priče, nema tu previše diplomacije ni rasprave, ni razgovora. Mislim, product owner u toj situaciji ni on i cijela kompanija nisu direktno odgovornost na njemu, samo je puno teže, evo, imamo današnje primjere, znači gdje su profiti vrlo tight ili padaju, srećno veće korporacije lakše preživljavaju nego manje kompanije u današnje vrijeme, ali osjete impact. I onda što ti manje para imaš, cash flow i ostalo, to ti imaš manje mogućnost slobodne ruke da nešto razviješ. U biti možeš razvijati, ali su ti uvjeti vrlo, vrlo kruti. Nema više toliko slobode, to jest, ili nemaš mogućnost, aha, promašit ću za 10.000 eura, recimo nešto ću probat, nepoznato je pokušat, možda neće uspjeti u nekom dijelu, ali ok, fajn, prihvatljiva nam je taj gubitak, recimo. Danas nije tako, nema, nikakvih gubitka nisu prihvatljiva, znači moraš biti ono, koliko je to product owner u nekom, nije niko superman, da može ono, od prvog do zadnjeg koraka u razvoju produkta sve predvidjeti, a mora se držati struktura, a mora nešto razvijati, pogotovo u IT industriji, ako se ne razvijaš, propadaš, mislim, stagne, nazaduješ, to je ono, 1:1. Tako da, ja. Teško je, ali po meni treba to sigurnost, hoćeš li ili nećeš zaista
zadržati radno mjesto, to je istina. To je dosta politika igra i ne moraš ti čak ni iskoračiti, a možeš nestati, jer tako je ispalo. Neko je drugi došao nečiji i jednostavno smetaš na to mjesto i veku te mora maknuti. Ali to je sad priča da, s druge stvari, a tako da ja sam i za to treba probati. Ja sam fajter. Hoću da kažem samo da u takvom okruženju ne postoji mogućnost da se implementira Scrum. I ako bilo koja kompanija koja ima takvu postavku kaže da je implementirala Scrum, apsolutno nije istina. Tako da, mislim, mogu da tarabi da napišu šta god žele, ali to ne znači da je istina, ali tako. Da li je htio da nam se uključi na ovu temu možda ili da pređemo na sljedeće pitanje, nekako imam utisak da smo ovako malo... Da pitam ja, a zašto ljudi onda menjaju kompanije? Koja je to zaista apsolutno na našem tržištu kompanija od A do Š, ono Scrum, a da nema sve ovo što smo sad spomenuli? Pa ja sam radila u nekoliko, tako da, a znam da... Ali si promenila? Da, ali ne zbog Scruma, neke druge stvari, nije Scrum. Da. Ja vjerujem manje firme, startupovi, pogotovo mlade i koje se bave mobilnim razvojem, da se definitivno... Uglavnom minus strane kompanije koje su došle kod nas. Da. Nažalost, ali da, tako je. Uglavnom inostrane kompanije koje već imaju uspostavljene i kulturu i, prave. I procese koji su već implementirani, pa su ih samo preneli ovdje i očekuju da i ovdašnje kancelarije rade na isti način. Ja bih samo dodala nivo samosvijesti ljudi ovdje. Ljudi još ne znaju tako funkcionirati, a trebaš veliko, po meni visoku razinu samodiscipline imat da bi mogao funkcionirati u agile okruženju Scrumu, a ovdje ljudi baš... A zapadni svijet je naviko da našljakanja, mi baš... Slažem se da je prosto zbog nekih kulturoloških razlika lakše ljudima koji su na zapadu da se prilagode, ali apsolutno nismo mi uopšte toliko daleko, zato što kao što rekoh, znam dosta kompanija koje ovdje imaju svoje kancelarije, kojima rade naši ljudi u tom okruženju i nemaju nikakav problem da se prilagode i to izuzetno brzo. Pa slažem se s tobom, ne generalizujem na sve, ali veća kompanija donijela svoju kulturu, lakše je se onda integrirati manji broj ljudi odavde u veći taj njihov korporacijski kultur i vjerojatno je motivacija bolja u smislu plaća, benefita ili čega god već. Ili samog tehnološkog razvoja i edukacije zaposlenika. Puno veća je motivacija. Mislim da najveći uticaj od svega ima kultura kompanije. Znači šta je to što kompanija propagira kao svoje vrednosti i šta očekuje od svojih zaposlenih, kako ponašanje vrednuje i želi da vidi, kako ponašanje ne vrednuje i ne želi da vidi. Jel? I da onda na osnovu toga se formira i sve ostalo u skladu sa time. Pa gro tih kompanija podržava da ti iskreno kažeš šta misliš o svom proizvodu, za razliku od malih naših bogova koji obično ne vole da čuju to. Da. U bezbednom okruženju ljudi nemaju problem da podele svoje mišljenje, to je poenta. Mislim da možemo da pređemo na sljedeće pitanje. Miloše, koja nam je bila sljedeća tema? Ovo je bilo jedno od posljednjih, ali sam samo teo iz ovo da se nadovežem, ima super knjiga Drive se zove i kao šta nas to motiviše? Motiviše nas prostor gdje smo autonomni i možemo da se razvijamo. Znači autonomija i master i to okruženje gdje zapravo... Purpose, svrha, tri stvari. Da. Purpose, mastery, autonomy, tri glavne motivatora ljudi. Jer na kraju dana ni ta plata ili šta god, ako uđem u tu neku dinamiku blaming culture, ako gledam da ogradim sebe ili optužim drugog ili ko će kome, kako, mislim da se onda gubi poenta i ne možemo da imamo taj high performing team uopšte. Tako je, tako je. Slažem se. Sljedeća tema koja nam je bila? Bila je, znači, who makes product decisions i can development team make product decisions. Uh-huh. I to je to. A, stigli smo do kraja? Oh, wow. Okay. Da. Da li ste vi imali neku temu, neko pitanje koje ste htjeli da prodiskutujemo? Svi koji su na pozivu. Ima nas 13, a u razgovoru učestvuje možda 5-6 ljudi. Slobodno, ljudi. Kažem, ako vam je problem da se uključujete iz bilo kog razloga, slobodno pišite u chat, ja sve čitam.
bilo bi super da se još neko uključi diskusiju. Naravno. Slobodno uključite mikrofon, ne morate kameru, priključite nam se. Ja imam blesav kao statement, poluradikalno u smislu da i, ako idemo i korak dalje pričamo o budžetima, ja verujem da bi trebalo da ima neka product osoba koja je zapravo uvek u boardu. Kao ono, chief product. Glavno mi jeste, chief product officer neki, da. Mislim, ako kompanija živi od svog proizvoda, to je glavna stavka. Ako kompanija živi od svog proizvoda, apsolutno mora da ima chief product officera, jer u suprotnom neće moći da živi od tog proizvoda. Da, to je definitivno, baš to je dobar point. Neko ko će brand boje produkt ownera i produkata. Da. Dobro ljudi, ali ima još nekih pitanja, nekih tema koje bi hteli da prodiskutujemo dok smo još ovde svi? Pa ja imam jedno pitanje da se nadođe na konstataciju od Jelane i Marijane. Me zanima, recimo da je početni status da je firma konzervativna, odluke se donose na osnovu ne znam nija kako već donose odluke i da postoji ta određena teskoba i nelagoda ako neko hoće da kaže zaista svoje mišljenje. Ok, tu nema reči ni o Scrumu, ni o autonomiji timova, niti ništa slično. Ok, kako ta situacija može da se promeni? Koji su to, da recimo da kažem, to firma radi 5000 ljudi ili 10, svako želi da radi u dobroj firmi, niko ne želi da radi u lošoj firmi. Znači svaka ta individua ima želju da se to promeni. Kako da se promeni? Kako da se ta situacija promeni? Od glave, ne od repa. Znači, da bi uradio neku takvu vrstu transformacije, ti prvo moraš gore u taj main management, taj high management, dovesti ljude koji žele da urade transformaciju same kompanije, znači da promene procese. Ti moraš dovesti nekog ko ima neku viziju da to krene putem agile-a i kreće polako i dolaze negde ljudi. Da li je to tako? Nije. Ja vidim da se menja, znači dugo sam ovde u ovome. Ali ti to od dole, bez pomoći onoga glavešine od gore, teško da možeš. E, problem je još kod nas, ja se izvinjavam, ja imam ovde savjetnika jednog. Problem je kod nas što ljudi neće da slušaju. U smislu, ja ako imam drugo mišljenje, ne znači da ja ne cenim tvoje mišljenje, ali ja zaista vidim i neki drugi aspekt nečega. A kod nas gro tog high managementa su ljudi koji misle da su tu zato što sve znaju i tako dalje, i zaboravili su u tom penjanju, ako su se uopšte penjali ili su onako aterirali tu sa dronom zbog nečih drugih, oni su zaboravili da slušaju. I tu je problem. Znači, ti jednostavno moraš dovesti tamo gore nekog koji ima taj people soft skills i koji zna da sluša ljude, da tebe posluša, razumeš, da mu kažeš, ej čoveče, ovo je fantastična ideja. Znači, ajde da razvijamo to, da te podrži u svemu tome. Eto, to je neko moje ovako mišljenje. Ja se samo izvinjavam, Maša se nešto buni. Dobro, a to može se uradi od ozdo pa na gore, kao neki grassroots movement, kao neki... Ne. U samoupravljanju možda, šalim se, ne bi moglo ni u samoupravljanju, ali ne verujem. Ne. Mislim da jednostavno kompanija, vlasnik, mora da shvati da mora da menja procese, da to nije dobro, iako zaista želi jedno agilno okruženje, znači on mora od gore to da krene. Znači on mora da uradi... Po meni. Ja bih se nadovezala, Elana, tebe, još jedna malo djebličnija verzija tvog mišljenja. Čak i kad donesu takvu odluku na vrhu i počnu isprovoditi i misle da znaju šta rade i da to rade na ispravan način, to da se nadoveže na Vladimira, a rade da. Polu ispravan, to jest krenu to, onda se brzo povuku iz nekog straha i pređu control freak mode. Zato što gube konce, misle da gube konce, razumeš? I mikromanagement, one što obožavaju od nas. Točno.
I onda to, šta, kako se to reflektira dolje ljude koji radi, pokušavaju raditi, ok, prelazimo na agile, svi učimo kako funkcionirati i u suštini ljudi već operativno rade u tom modu, kad se realno gleda, već dulje nije godine, samo se to nije zvalo Scrum ili produkt ili projekt, whatever, ali gore kad počne ta mikromenadžerija i frikovi, razno razni control frikovi, onda to pređe u Frankenstein mod, a ne niti si više mimo, niti dream, niti ne znaš ni ti ko modur funkcioniraš, u stvari jedan kaos nastaje. Može, onda... da, on, ja mislim da on pita, može da inicira se od dole, ali ne može da se sprovede od dole, po meni. Da, može se inicirati, ali to odlova. Ali sve opet zavisi od toga. Neko mi je rekao treći, ili vidio sam kako Amazon radi, e tam je najbolja. Kako Amazon i Google, Facebook funkcionira, e sad ćemo i mi tako, ono, what the fuck. Pa može ovo. Kada budu imali para i resurse kao Google i Amazon, nije problem. A da, mislim, ono, i sad kad čuješ tako sa visokih pozicija izjave tipa mi ćemo biti novi Google, Facebook, Amazon, pitaš se koji tu lud? I promeniš firmu. Da, čisto da, ovaj, da ja odgovorim na to ovaj, pitanje, Vlado, može i ja iskreno sam i bila u nekim okruženjima gdje su timovi krenuli samo inicijativno sami za sebe da implementiraju Scrum, ali to prosto ne može da zaživi i ne može da traje. Ne može da traje bar ne mnogo dugo, zato što iziskuje mnogo energije od tima i od ljudi koji podržavaju taj tim da se izbore sa sistemom u kom se nalaze i da održe tu postavku netaknutom. I onda gotovo, da, mislim, ne mogu da kažem da je nemoguće, nije da je nemoguće, ali dugoročno nije održivo. Tako da ceo sistem mora da se promeni da bi moglo da stvarno se živi na taj način i funkcioniše permanentno, a onda naravno to zahteva i angažman sa najviše instance menadžmenta. A s druge strane, nije da ne može, može pojedinačni tim da nešto odradi. Evo, da, evo i Bogdan komentariše. Tako je, baš to. Znači, stoji jedan ono hrabri ovaj, če u svakom timu koji će da proba da se porave sa sistemom, ali prosto... Ne, hoće li će ga sahraniti? Čovjek, da se razumije. Hvala će ljude to metodologijom. To ide upravno spaljivanje ljudi. Kogod da brani tim u takvoj postavci... Ne može da odbrani, uzet ćemo ljude. Sistema, prosto se iscrpe posle nekog vremena. Naročito ako sam... pritom se ne bori dovoljno sam za sebe i za celu postavku, nego sve zavisi od par ljudi koji su u tome. Mislim, nije realno. Tako da, to je ono kad te pritiskaju zidovi, razumeš, ti možda ga govoraš i da možda eventualno usporiš kad će da te smrvi, ali ne možeš da ga zaustaviš, jel? Znači, moraju svi da se angažati i onda može nešto da se desi. Tako da od ozdo na gore moglo bi kada bi svi timovi od ozdo na gore krenuli. A to je onda već, to je onda već revolucija, ako mene da, pita. Da, revolucija, da. Evolucija. Da. Ali dobro, jedno ali... Ja sam samo da ti kažem, evo, jednu stvar, ti ne možeš svog čoveka i svog tima da zaštitiš. Znači, preko noći to dođe za sat vremena, znači, ne radi više kod tebe u timu, znači malte ne nema vremena da uradi handover ili nešto, on hitno ga ono, bacaju negde drugde i tako dalje. Znači, eto tu, tako i to gubiš. Dobro, okej, okay, ali u potpuno patološkoj situaciji ne može da se promijeni. Ako situacija nije toliko van kontrole, nego ako situacija jednostavno, ako tim demonstrira da njihov način rada superioran, jednostavno svi vide da taj tim zajedno sa protonerom deliveruje superiorne produkte, pa naravno da će šefu tvog odseka ili šefu tvog departmenta to prijati. I kao što ja, mislim, ja imam čerku, ako ona sama uči za školu, ja naravno neću da mikromenadžujem, ja ću kažem bravo dete. Ali ako
konstantno svaki dan ne uči, naravno ću da je mikromanagerom zato što se plašim da to ne ide tamo gde bi ja hteo. Isto tako i za tim, ako mi on demonstrira da on radi superiorno, zašto bi ja raskupusao i sklonio ljude? Nemam interesa. Ali onda tim treba se samo reklamirati da pokrene taj grassroot movement, da pridruži još neke timove. E, moje pitanje je da li je moguće da se stvori ta kritična masa? Da li je to nešto što je moguće ili jednostavno nikad neće stvoriti kritična masa zato što se ne stvori, zato što ga neko uči? Ali ja bih se vratila tu na onu temu bezbednog okruženja. Da li tim ne da se hvali time što radi? Jel, ako tim to radi, znači da ili su to radili samo inicijativno ili im je neko odobrio. Ako im nije niko odobrio, nego su samo inicijativno, to znači da su radili nešto tajno, jel? Da. Da li oni smeju da pričaju o tome po kompanije, znate, mi smo uradili, ako nije takvo okruženje. Ali htjela sam da uključimo, pošto Bogdan piše ovde komentare, pa da sad ja ne bude da čitam, ajde se uključi da prokomentarišeš ovo. Ma, ja volim i ovako u pisanoj formi, bolje zvučim. Na kraju se sve svodi na problem delegacije i to što si ti rekla. Naravno da svaki sistem mora da se suoči sa posledicama toga kako se rukovodi, i na kraju dana, znaš, mislim, kada dovoljni broj ljudi ode, dovoljni broj igrača drugih dobije poslovi i ostalo, onda ponovo se stavljaju karte na sto, šta to možemo da uradimo, da promenimo. I u tom nekom smislu, mislim, upravo ova cela stvar je ono, beskonačna igra, pravila i broj igrača se menja. Tako je. Nema tu, nema tu neke, nije stvar za danas, sutra, između ostalog, mislim, i agilne transformacije uspevaju i propadaju, i ne znam, evo, Bas je baš radio agilnu transformaciju Nokia koja je nestala. Danas najuspešniji agile coach, jedan od dva co-kreatora Lesa i šta sve ne. Tako da... Pa je ono radio SAP. Znate zašto je Nokia kad smo kod toga? Hvala Microsoftu na još jednoj smrtnom slučaju. Da. Kako je Nokia uopšte došla u situaciju da može Microsoft da ih kupi? Loš product market fit i loš product. Bravo, tako je. Zato što nije svi naličili product opise. Tako je, znači vraćamo se na onu priču proizvod i biznis odluke, jel? Prosto nisu držali korak sa tržištem i u stvari su ih pregazili. Pregazila ih je konkurencija. Samsung ih je pregazio časkom, jel? Tako da nisu mogli da opstanu. U stvari nisu ulagali u inovacije, nego su sve vreme, pa ne baš. Vidim Bogdana koji mi gleda. Da, ajde sad ja da navedem jedan drugi primer. Zašto ne je to VMS operativni sistem? Zato što niko nije pisao antiviruse i malvere za njega. Znači, najsigurniji operativni sistem koji je ikada postojao se zove VMS. Ne znam, stvarno. Mislim, u suštini, svi Unix i današnji su bezbedniji od njega. Ali, ja od VMS-a Unixi nisu sigurno bili bezbedniji. Bili, Bogdane. Jesu. Dobro, ja mislim da to možete ovako vas... Otišli smo od teme skroz. Ne, poenta priče je nešto skroz... Nema ko da vam podrži ni jednu ni drugu stranu, A za ovo Nokia i dalje drži gomilu patenata, oni su dosta ulagali u inovaciju, ali ne u pravom smeru. Oni su, nažalost, imali taj larpurlartistički inženjerski pristup. Ajde, razvijamo nešto zarad lepote inženjerije. Pa problem Nokia je ustavio interesantan. Ja sam počeo svoju karijeru u Nokia, tako kad sam tamo radio, to je bila fantastična kompanija. Najbolja u kojoj sam ikad radio, je bila jako decentralizowana, odluke su donosile, neverovatno decentralizovano, product owner su imali potpunu autonomiju što će da rade i donosili su odluke nezavisno za svoje produkte.
Propali su zbog toga što nisu imali centralizovano donošenje odluka kao što ima Apple, koji je uspeo da potpuno promeni pravila igre. Mm-hmm. A kako se to desilo je vrlo interesantna tema. Inovacije bili su apsolutni broj jedan u inovacije za mobilnu telefoniju. Tehnoloških inovacija. Tako. Tehnološke inovacije, biznis inovacije, go-to-market inovacije, sve moguće inovacije, apsolutni broj jedan. Ali su bili decentralizovani. I? Znači, hoćeš da glava nije znala što je rade ruke i noge. I to je obično dobro, u ovom slučaju nije. Pa nije nikad dobro ako, mislim, kompanija ima neki svoj vrh i mora se jedinstveno donijeti odluka. Znači, to je upravo ono koje iz Monty Pythona održeš glavu ili general umre, a svi vojnici nekoherentno trče na sve strane. Nije znači, tako. Da, to je dublji dobro, problem. Možda nije dobar primjer, ali... Ne to, nego nešto smo više puta pričali i to je između ostalog jedan od razloga uvođenja produkt gola u Scrum Guide. A to je da na kraju dana, ako citiram Henry Forda, da sam pitao moje korisnike šta žele, svi bi rekli brže konje i kočije. U suštini ta neka ono hardcore disruptivna inovacija ne može se dobiti time što neko sluša korisnike, nažalost, nego što ima neku viziju i tek onda kad je progura može se potvrditi da li je to tačno ili ne. Mm-hmm. Dobro, upravo si. I to je, da, to je ono jedan od pristupa. I to je upravo zašto startupi toliko i uspevaju, zato što su upravo te ono male disruptivne ideje. Ali to je opet... Ali moraš pogoditi viziju, ali tu moraš opet u toj viziji, mislim, biti dobro dosta intuitivno. Ti možeš plasirati na tržište nešto što zaista je dobro, ali da ljudi uopće ne kuže kako, šta bi s tim. Upravo to je taj zez. Imamo inače Petrov komentar. Ja sam baš htjela kažem. Da, čisto da adresiram što je Marijana rekla, to ja bih se vratila tu na ono što je Vladimir pričao o istraživanju. Znači, u redu je da imaš viziju i krećeš se ka toj viziji, ali nećeš je pustiti na tržište dok je ne validiraš. Tako da, ali da, evo Petar postavlja ovaj super, u stvari, novu temu, a to je da li možemo da čujemo neke primere kompanije koje zapravo nisu toksično okruženje ovaj, i da se vratimo više na temu uloge product ownera u zdravom okruženju. Petar, hoćeš da, mislim, glupo mi je da čitam sad, pošto znam da si tu na pozivu, ovaj, hoćeš da se uključiš počisto da prokomentarišemo ovo. Pa volim da čujem od kolega, uvek imaju, stvarno, čujem ovaj dugo iskustvo, ja nemam apsolutno toliko, ali nekako od samog starta baš čujem neku priču koja mi se ovaj, ne sviđa, zvuči dosta depresivno i verujem da je možda istina negdje na pola puta, ali imam sreću da radim u kompaniji koja apsolutno neguje ovaj, Scrum i nije strah reći ovaj, ne slažem se i neću nestati preko noći, još uvijek sam tu. Mislim, zvuče dosta politički, možda su kompanije ovaj, državne i razumem da je to ovaj, problem, ali mislim da tim kompanijima ništa pomoći neće, već nešto je drugo tema. Ali volim da čujem dakle, oko samih tih nekih pozitivnih primjera, da li se rade nekad u takvim kompanijama. Mislim da je Jelena pomenula da radi od 91. pa da li postoje neki primjer pozitivan od tada? Da. Jeste, trenutno radim u kompaniji koja zaista podržava inovativnost. Znači, imam mogućnosti da se usavršavam, imam mogućnosti da iznosim svoje ideje, makar nisam product owner, da neki product owner sasluša moju ideju, da neko drugi sasluša moju ideju, učestvujem u radu ovaj, Scrum timova, nekoliko Scrum timova, usavršavam se sad u Scrumu, jer ja sam onaj project manager klasični, mnogo više bila ceo moj život i plus sistem administrator na VMS-u, Solarisu, Windowsu, Linuxu i tako dalje tokom moje 30-godišnje karijere. Ali kažem, trenutno zaista lepe stvari radim, jednostavno i srećna sam. Mislim, što me neko sluša i što mi je neko omogućio da učim
da se sertifikujem za neke stvari, da primenjujem to što sam naučila, da prenosim mojim kolegama. Jedna zaista lepa, onako zdrava sredina u kojoj trenutno radim i srećna sam zbog toga. Mislim, ne pričam ja da je sve bilo loše ni u prethodnim kompanijama kojima sam radila, ali ono što je i Vladimir potencirao da krenemo nešto, da menjamo dole i sve što možeš da uradiš u tom nekom svom mikrokosmosu u kompaniji u kojoj radiš, makar koliko velika bila, i da pokreneš stvari je dobro. Onog trenutka kada te više ne slušaju, kada nemaš nigde podršku za sve to, kad ne ilaziš samo na zid da nešto primeniš i kad ne vidiš da ideš negde, da se razvijaš, nego osjećaš da stagniraš, e, tog trenutka je bio moment da čovek kaže, e, odoh ja, bilo mi je lepo, bilo mi je drago, ali hoću dalje. Tako da ne misliš da smo mi negativne u tom nekom smislu, nego hoću da kažem da smo videli možda raznih stvari, tako da onako ne nosim ružne uspomene iz svega toga, ali imala sam i negativnih i pozitivnih iskustava. Tako da, eto, sretna sam ovde gde radim zaista, evo, za 6 meseci sam imala 3 sertifikacije. Malo pre smo spomenuli Amazon, pre 2 dana sam bila isto na jednoj, kako da kažem, obuci koje pružaju za svoje partnere da bi mogli njihove projekte da vodimo. Baš sam srećna, zanimljivo je skroz onako novo, kako da kažem, širim neke svoje horizonte i to je za mene u ovoj kompaniji onako ogroman plus. Tako da, eto. Jasno. Da, pozitivno. Da, komentarišiš. Eto. Jel ok to što sam rekla, Petre? Jeste, ali da li postoji razlika, na primjer, da li sad stvarno imate neku moć odlučivanja, da li osjećate da ste empowered sada stvarno, kada poredite s nekim prethodnim iskustvima? Ipak ne. Znači, ne osjećam da imam neki empower zato što sam možda kratko u ovoj kompaniji ili zato što sam na projektu na kome radim, iako kažem, vodim 3 velika workstreama u tech debtu, baš se bavim tech debtom koji je onako... Sami znate koliko je zahtevan i koliko muči muku, tako da mogu donekle da odlučujem, ali kao što kažem, pare su negde drugde, ključić je od budžeta negde drugde i ja nemam tu potpunu, kako da kažem, ni tehničku, a ni ekonomsku, kako da kažem, mogućnost odlučivanja. Ali se dobro osjećam zato što se moj glas čuje, zato što se neke moje inicijative proslede, uvaže, ne zato što ja sad tu filozofiram, nego zato što obrazložim, lepo, kažem, sarađujem sa tim Scrum timovima, dopadaju mi se zato što su Scrum timovi prošireni sa nekom vrstom, eto tako da nisu samo developeri, Scrum master i product owner, nego sam, eto tako kako da kažem, saradnik tog, nisam pravi product owner, više sam client i saradnik, ali jako lepa je saradnja i oni su potpuno otvoreni na sugestije, neke druge, na predloge i jako lepo se osjećam, jednostavno osjećam se zaista da to je potpuno otvoreno, transparentno i pravo da kažem, radujem se tim daily scrumovima, imam ih sa više timova dnevno i zaista, nije to samo ono kao sad ćemo mi tu da otvorimo DevOps, pa ćemo da kažemo šta je, nego zaista onako tim kratko porazgovaramo o tome i eto da vam kažem, uživam zato što jednostavno osjećam se da je to. Eto. Jasno. Hvala, Marijana. Si ti htjela krenula nešto? Da, skušla se, dobro. Ma, htjela sam samo kratko Petru replicirati da ne misli, ja bez obzira što mislim da radim u toksičnom okruženju, nije da mislim, nego to je tako, ja imam technical decision making slobodu, znači empowerment u tom smislu. Hoće li neko reći nemam para za to, it's up to them. Ali ono što mene nervira i frustrira je odliv moje energije na jalov posao. Znači na neke borbe unutar firme koje su posljedica te, po mom mišljenju, neodlučnosti i nesigurnosti menadžmenta u nekim situacijama da donese odluku ili su, nije čak ni do njih. It's beyond them, jesu mi ogromna korporacija,
političke se odluke negdje još treće donose i onda se odluke nama mijenjaju. I onda tu imaš strašan, da kažem, odljev energije na dnevnoj bazi koji se mogu iskoristiti u neke produktivnije svrhe. Evo, to je toksičnost, a ja što se tiče same tehnologije i posla imam popriličnu slobodu donošenja rješenja i nekih smjerova kretanja. Tako da nije sve baš ono crno ili bijelo, nego, a vjerujem da to je u manjim kompanija sad uvijek je prisutno u nekom omjeru. Koliko god bilo možda idealno okruženje. Jasno. Bogdane, hoćeš ti da prokomentarišeš svoje iskustvo? O, ne znam, ja možda ono živim u Disneylandu, ali ovaj... Ja isto s tobom, kako ti kažem, ali razumem i njihove frustracije. Ajde ti prvo pa ću ja. Ne, ma mislim sad, samo je opet kako to šta tretira i kako se ko postavlja. Jednostavno, baš ovo što sam i sad napisao. Ja se borim za pravovremenost odluka i ono što sam pokupio iz vojnih komunikacija, što se meni jako sviđa, ukoliko ne odgovorite do tada i tada, smatraću da je tako i tako. Naravno. I uvek ono ću smatrati jel to što mi odgovara. Ali bukvalno, mislim... Ja nemam ništa protiv, mislim... Svaki sistem ima svoje ograničenja i treba samo igrati unutar njih. Mislim, budžet je jedno od ograničenja. Slažem se. Pa zato se ja s budžetom više ne trećem. Zaista, meni to nije ono, it's up to you. Nemamo para, nećemo raditi. Samo da znate, vi ste rekli nema para, ne očekujte rezult. E da, to je mene prije mušao, sad ono, fine, vidi, nema para, idemo nešto drugo raditi, ne zanima. Tako da... odrediš si taj granice, koja je tvoja granica autonomije i funkcioniraš unutar toga. Jasno. Vlado, jesi ti htio nešto na ovu temu? Pa mislim, šta ja znam, gdje god rade ljudi, tu ima i politike. To je potpuno jasno. To je u filmu i malo, i veliko, i srednjo. I to sam, ja sam radio i startupu, radio sam i ogromnim korporacijama. Mislim, gdje god ima ljudi, ima i politike. I sad, ako si ti product owner ili product manager, na tebi je da iskoristiš tu političku situaciju na način, možeš da se nerviraš, a možeš da kažeš, ok, donosiš, niko ne može, svako može da ima mišljenja, ali niko ne može da mnogo se usprotivi ako imaš činjenice. I te činjenice ili podaci ili data-driven decision. Nisam je radio. Zabludi velikoj. Da, ja možda mogu da probam da adresiram. Ja sam radila s temima kojima Jelena i Marijana pričaju, pošto i ja dosta dugo radim, jel? Pa sam prvu polovinu karijere nekih 10 godina provela u takvim sistemima, a onda sad drugih 10 u potpuno suprotnim. I da kažem, mogu da uporedim. Ja razumem, mislim, razumem ovo što, o čemu one pričaju. Samo što bih nekako volela da odavde izađemo sa ono, drugom temom. Pozitiva. Kako? Nisam čula. Rekla je pozitiva. Ma ne, super je, produkt ovari. Sa drugom temom na umu. Mislim, šta hoću da vam kažem. Ja sam prisustvovala priči gde, mislim, igrom slučaja, kako bih rekla, gde u suštini sada smo svedoci da se neke ogromne industrije koje rade po upravo takvim principima kojima vi pričate, vrlo visoko strukturiranim, jako strogim okruženjima, pravilima i tako dalje, koje se sada doživljavaju svoju transformaciju zato što više ne mogu da opsluže tržište na način na koji su ga opsluživale. I radila sam u nekoliko fintech kompanija i okruženja koje u suštini su radili po istom principu po kome banke rade. Znači, vrlo visoko strukturiran zato što su radili za banke i morali su da slede njihova pravila i njihove načine poslovanja. Ali kako da vam kažem, i banke sada lagano odlaze od tog modela.
ne zato što je neko rekao je moramo sad da odemo, ja tako mislim, nego zato što i oni kapiraju da više ne mogu da opstanu na tržištu na taj način. Jer su neke manje kompanije krenule, tehnološke kompanije su krenule da ulaze u finansijski sektor i da ih urušavaju na tržištu na nekim stvarima koje bi banke trebalo da su savladale odavno i da to rade na trepta oka. A ne rade zato što im ceo sistem tako spor i tako ogroman i toliko ne funkcioniše za brze odgovore na tržište. Tako da, da, tako je, postoje kompanije koje još uvek rade u tom modu i sigurno će proći još dosta vremena dok se bilo šta kod njih konkretno promeni, ali isto tako brzinom svetlosti dolaze, prvo dolaze nove kompanije koje jako brzo rastu i koje već od starta razmišljaju na potpuno drugi način, imaju potpuno drugi pristup radu i organizaciji, a onda neke postojeće kompanije koje su sada u fazi razvoja i rasta, koje možda nisu počele na taj način, kapiraju da ne mogu da se izbore sa tržištem i sa potrebama drugačije nego da se prilagode. A onda, naravno, kreće i taj treći talas tih dinosaurusa koji u suštini moraju, jer nema, pregazit će ih. Mislim, sami sebi kreiraju rok trajanja ako ne budu učestvovali u toj vrsti promene. Tako da ja smatram da je samo pitanje trenutka kada će se svi promeniti. A sad na koji način, to je sad neka druga tema, ali da je neminovno da će takvi sistemi krenuti da sami sebe urušavaju u suštini. A sad da adresira ovo što je Petar pitao, ja da ti kažem pravo, Petar, pošto sam ja radila u firmi u kojoj Petar radi i negde moja agilna transformacija lična je krenula u stvari od e-fronta i kada je e-front krenula da implementira Scrum, ja sam bila u timu koji je krenuo da radi tu transformaciju. Od tad, znači 2014. na ovamo, ja sve vreme radim u agilnim okruženjima i samo je pitanje nivoa agilnosti koje kompanija ima i onda u tom smislu kako je sistem definisan, kakva je moja rola u tom sistemu i tako dalje, ali sistemi kao takvi, cele kompanije su organizovani kao agilni sistemi. I prošla sam za sad kroz jedno 5-6 kompanija koje apsolutno nemaju nikakav problem od vrha do dna da rade, da rade na taj način. Ali je stvar, kako bih rekla, znam da je sad kao buzzword je kultura kompanije, ali stvarno jeste tako. U smislu, ako svi smatramo da je jako važno da podelimo mišljenje, da uvažimo jedni druge, ako smatramo da je važno da se podržavamo u radu i da šta god ti treba, ja ću da vidim kako mogu da ti pomognem. Znači, to je ono što predstavlja kulturu kompanije. Znači, kako da neke vrednosti saradnja, kako da transparentnost i tako dalje. To su sve tako apstraktne reči, ali u suštini i te kako mogu da se prevedu na konkretne aktivnosti, ponašanje koje ljudi rade. I ako stvarno postoji, ako je stvarno okruženje tako, onda čak nije bitno da li o kom načinu uređenja pričamo, da li pričamo o Scrumu, ne znam, safe, less, kanban, whatever, nebitno je, jer se te vrednosti u stvari prevode u proces i organizaciju te kompanije. Dobro, sve sam htjela da pročite, pošto vidim da mi iskaču ovde poruke u četu. Da, Petar pita, jel CSP-PO samo modni trend ili misli ostati? Bogdan dobro komentirao, tek će doći vrijeme PO-a. Ja se potpuno slažem. Ja smatram da je ovo sad i agilno poslovanje i PO nešto što je trebalo odavno biti samo po sebi da se podrazumije, da je to prirodni način rada. Ne znam, to je nekako moje osobno mišljenje.
Da. Pa mislim, što se tiče PO uloge kao uloge, ona će kao i sve ostale pozicije da evoluira kroz vreme. Mislim, kao i do sada. To je ono što je Jelena u nekom trenutku rekla, nikad nisam radila posao PO-a, ali u suštini sam negde radila, jel? Da, samo se nije tako zvalo. Tako je. Tako da, znači, možda neće se zvati product owner, možda neće biti baš takav i tako dalje. Prosto će kroz vreme, kako se budu menjale načini rada i sistemi u kojima funkcionišemo, i neki opisi pozicija se promeniti. Bogdan pozdravlja pa čitam. Ali to je negde normalno, mislim, kroz vreme gledano sve kompanije i načini rada i neke prakse su evoluirale vremenom. Tako da i ova kao Scrum će sigurno evoluirati. Tako da, da li će product owner postojati kao product owner, da li će se tako zvati ili nekako drugačije, to ko zna, ali ono što je sigurno, sigurno je da će uvek postojati potreba, kao i do sada što je postojala potreba, da neko brine o razvoju proizvoda kako bi dobili maksimum vrednosti i na tržištu u smislu novca za koji zarađujemo, ali i kako bi customeri sami dobili najveću vrednost da bi mi mogli da zaradimo. Jel? Da. Ta potreba će uvek postojati, to neće nestati. Ona je postojala unazad. Zvalo se ranije kao odeljenje za razvoj. Svaka kompanija imala razvojno odeljenje gde su ljudi pratili tržište, pratili zahteve i tako dalje, i pravili neke planove, inovativne projekte i tako dalje. Radila sam u razvoju. Znači, prošle kroz različite nazive, kroz različite forme, i onda su, da kažem, različite odgovornosti odlazile i dolazile u tu rolu, ali je uvek postojala i samim tim i postojeće, samo u kom obliku, na koji način, šta će sve da podrazumeva, to je sad možda diskutabilno, ali te neke osnovne stvari će prosto ostati da žive zato što za njima postoji potreba, i sve dok postoji potreba, postojeće. Ako potpuno se promeni način na koji se radi biznis i na koji se zarađuje novac, to je nešto drugo, onda će možda promeniti i ovo samu definiciju, ali do tada sigurno ne. Čak mislim da će u nekom narednom periodu samo da se pojača intenzitet i potreba za takvom vrstom fokusa i vizije. Da, baš to, fokus. I možda odgovornosti product ownera će imati više. Da, da. Tako je, da. Znaš kad će nestati product owner? Kad nestane novac i tržište. Ja isto to ne znam. Samo tada bi mogao da nestane. Po meni ne vidim ono da to vidimo. Tako da... To je sad otišao metafiziku na neku daleku. Znaš, ono neko društvo bez novca, bez ičega, pa eto onda. Ja bih nekako da završimo na ovu temu i na ovu notu. Nadam se da smo uspeli da pokrijemo razne teme, razne pitanja, odgovorimo. Hvala svima koji su učestvovali ovde sa nama i pričali. Hvala i vama koji ste pisali u četu i komentarisali, i svima ostalima koji su bili tu da nas prate. Mi ćemo se videti na nekom sledećem događaju, na nekoj sledećoj prilici.